narod. Podjednako je to bitno, kao da je neka tema koju ste vi ovde sami priredili ili napravili. Ja ću podignem Zoricu Marković. Izvinjavam se, Milane. E? Ajde, učuti, bre. Peso, još jedna opomena nedeljnih honorar. Šta misliš ti, ko se nalazi na prvom mestu? Ko je najviše razočarao narod i za koga su ljudi najviše glasali u spoljnom svetu? Pa moguće da je Sandra, zbog cele situacije sa Danijelom. Sandra Bakša? Da. Sa Danijelom, mislim, to je neka moja pretpostavka. Molim? Pa ja sad hoću da se nadovežem. Jedno od njih dvoje, jer bilo je tu dosta, s jedne i s druge strane, po meni neistine. Okej, ljudi. Ne vidim sad ovde nešto ono da je neko toliko ekstremno lagao. A šta misliš, što sam tebe podigao? Ne znam. Zato što sam Danijela polila možda uđem. Možda se podudara sa onim ko je tebe razočarao. Mikica Bojanić je na prvom mestu neko ko je razočarao kompletnu naciju. Kako je to moguće? Gledaoce i sve. A Zorice, tebe sam podigao za komentar. Okej, ajde da čujemo Zoricu. I ti si neko ko je rekao da je i tebe on razočarao svojim učešćem i kasnije ušli se u sukob, mada je on izbjegavao da neke reči. Pa, a kasnije indirektno i optužio je tebe da si ukrala pile. Molim? Da. Indirektno, nisi rekao Zorica. Nisam rekao Zoricu, ali si indirektno normalan majke. Aludirao. Nisam, nema razloga. Slobodno, Mikice, reci šta misliš, jer postoje klipa u četvrtak će biti žena. Ja rekao je indirektno, nisam tebe optužio. Nego? To ali jutro... ima klip gde će vidjeti ako da indirektno... Aj ti mi prevedi sad šta treba da... Ako sam ja... Pa čekaj ti kaži. Dobro, ima pravo i onda sumnja, ali on ima pravo žena da... Ma, mislim. Sluši. Vidi, ja mogu... Ja mogu da budem najgora ovo sozbiljne optužbe, ali da uzmem hranu nekom, pogotovo Mikiju, Zvezdanu, Miljanu, to u životu, mislim. Jer ja zaista i dobijam obrok, imam dovoljno hrane uvek. Tako da ću preskočiti ovu temu, ali sad mi se stvarno zgadio. Ako je to uopšte mogao da pomisli, pogotovo... Sigurno, pa ja ne, ja znam koga on mislio. Pa ja znam šta ti pričaš i da nikad ne radiš. Bolje reći šta misliš, Mikice, pa šta se bojiš? Sad ću reći šta se daje. Ali ne daš mi da kažem kao što se bojim. Ali nemoj da mi stavljaš reći, usta nisam ništa. Ne daš mi da kažem. Ljus je ludirao. Nisam rekao Zorica. Komentarisao sam... Rekao si ona koja ne voli ni tebe ni mene. Gledaj, rekao sam to jutro kada smo pričali, nisam ni znao kada je Miki pile stavio i gde... Nisi normalan, dečko, majko. Ja sebe nisam vređao, ali možeš slobodno. To je tvoje pravo da ti kažeš da li sam normalan. Ali rekao sam da pile, nisam ni znao gde. Ja sam ustao jedan i kada smo komentarisali, ne znam sa kim sam prokomentarisao, da jedino ko je to jutro ustao nekom i rekao su to bili Uroš i Zorica. Ja ustajem stalno rano. Rano, tako je. Ja sam, znači nema kod, oni su prvi koji su bili budni. Ja kada sam izašao, sedeli su, pili su kafu tamo sa, ne znam ko je bio ovaj. I posle si stajao sa Mikim ovdje u kuhinju. Tako je. U kuhinji i rekao si, ja sam ubeđen da je neko, jedna koja ne voli ni tebe ni mene. Ne znam, da rekao sam da su ustale, ne znam na koji način sam rekao, ali nemam problem da kažem da su možda Zorica ili Uroš. Evo ja te sad pitam, ali misliš da je Zorica uzela pivo? Pa ili Zorica ili Uroš, nema ko treći. Ti si budala. Ti si budala, ti si isti, gori si od onog tvojeg oca. Vi ste takva stoka i seljaci i govna, da ja nemam reći. Pa to govori o tebi, sram te bilo. Ja mogu da posumnjam, ali nisam ja tebi... Pa sram te bilo. Pa sram te bilo. Ja u životu to i da sam vidjela ne bi za tebe rekao. Ma ti si i gore stvar radila, pa niko ti ništa... Prvo, ko je? Pa mnogo gore, nebitno. Pa nema... Ko je gore? To govori o... Ko je gore? Pustite njih dvoje pa ćete dobiti reći. Šta gore? Ma Zorica, nema potre... Pa ja sam ujavitio svašta radila, nisam krala. Nikad. Da, ali možeš da vređaš sad, to je tvoje i govori o tebi ko ti staši. Zato što si me... Kako možda ne osudiš? Pa imam prava da ja sumnjam. Ja nisam rekao ime, e, Zorica je ukrala. Znači, samo sam na osnovu toga... Vidi, Milane, kompletno Bojanici se kurče da su nešto, a ništa nisu. Onaj Teletubbies jedi obični i tako dalje, uspeli jesu u životu. Došao si ovdje da se povratiš, uzao si velike honorare. Gledao si kažu da je došao da pere oca. Pa
Pa da ne znam, da pere. Ja da perem, ja njega da operem, pa čovjek kao 40 godina karijere, da ja njega, kakve veze to imam. I ovdje u kućani. Pa to je, gledaj, Milane, to je jedna, čim sam ušao, jednostavno ja to osjetim, Zorica je mnogo iskusnija i išla tim stazama. Šta si zakačio za mene? A evo sada kažem, pusti me ti sad. A šta je na to mnogo gore radila od krađe bileta? Ne gore, nego pa ne mislim na krađu, nisam mislio na krađu. Rekao si sad, ti si mnoge gore stvari radila. Ma, stvari kroz reality i sve, nisam rekao da je krala i da je bilo šta, ali njeni postupci govore o tome šta je ona i kako radila. Tiše! U jednoj minuti priča za drugar, ne u ovoj zadruzi, nego generalno. U jednoj minuti ti daje bubreg, u sljedećoj minuti ti dva uzima. Pa naravno, sve možeš da kažeš, ali da kažeš da sam... Eno, general Marka. Znači, ima ko će ovdje da potvrdi da je ona sada, kada je dao veliki budžet, stala na stranu Marka pre toga, ne da ga je kritikovala, nego ga je pljuvala, znači da nema dalje. Ali dobro, to govori o tebi. Tako nije, pa sa desetak... Ali ovo ne kaže istinu. Marina, ovo je između meni i nje. Sad ja idem da pitam ljude, da dižem ko jeste, ko nije. Pa jel ti znaš gde si, majke ti? Ti znaš šta pričaš? Ti se pogubio. To što sam ja tebi rekla da si ti... Nemoj da budeš fikus, prijatelju. Kao što su neki fikus. Dobro, svi da sam ti rekla da si fikus. Fikus je cveće. Fikus. Da si htjela da mi da kažeš da sam sveć. Šta? Zato što čutiš sve vreme tu i misla sam ti najbolje da se aktiviraš. To što si ti shvatio, to pogrešno govori o tebi. Sve može da kaže. Da si prostak, da si ciljačina, da si plitak, pa znači da ti ja kažem sve. Razumeš, zato što si ispao najgori ološ ti da kažeš, da možda posumnješ da sam ja... Mom prijatelju koga znam 20 godina, ovom čovjeku koga cenim i poštujem, i Miljana koga poznajem toliko, da padne na pamet da uzmem bilo šta. Ja je jedno kamoli. Ja sam rekao... Kokoš, senim ti se na kokošu. Ajde bre, ma beži marš u pičku materinu. Pa što ako nisi ukrala, što se ti nerviraš? Pa zato što ne smeš da me spomeneš. Zašto ne smeš? Ne smeš. Zašto ne smeš? Po kom osnovu? Pa ne smeš da me spomeneš u tom kontekstu, majmune jedan. Ma dobro, samo... Majmunčino jedna, seljačino jedna. Tako govori o tebi, pa marš u pičku materinu, bre. Tako je, samo su... A sad ću ja ti se nakačiti na kičmu, ja da se nakačim na kičmu, sad. Slobodno. Sad, vidjet ćeš. A najdobronamernija sam bila prema tebi, kada sam rekla da treba da budeš aktivniji. Ne, Zorice. Aktivniji. A ti si to zloupotrebio, pa si nastavio svađu sa mnom. Ma ja sam rekao... Pa si onda i Bojanića spomenuo. Oglasi se, tata! Ti si spomenuo. Tata, oglasi se! Pa nema, što se oglasi? Pa jeste rekao to za novine. Ja imam članak, prijatelju. I šta sam ja rekao? Ja imam članak. Ali ja sam preneo šta si ti rekla, ništa više. Ali ja sam rekao da me iznenadilo. A što spominješ ti to? A što, šta to možeš? Možeš ovoj deci. Ma kojoj deci? Tišina dole! Ma daj, beži, bre. Ma ti si, bre, majmunčina jednovića. Slad, bravo. Ti si jedan prostak. Ti, ajde, pa gde si, bre? Otišao si u pičku materu Ameriku, vratio se, pa ništa. Pa sad oćeš ovdje. Pa to je moj život, ja se ne stidim. Ajde, ajde, idi vozi kamion. Pa nisam ja jedini. Idi radi tamo što radiš. To je pošten posao. Zašto vređaš takve ljude koji zarađuju za nikad ne bi rekli. Nikada. Nikada. Koji su te poštovali, cenili, nema šta. Ajde, to govori o tebi kakva si pred ovom decom. Milane, ne mogu da pričam s vima. Da ja ukradem Mikiju pile. Kako možda mi... Pazi, najebaće zbog ovoga. Može, slobodno. Ja ti kažem. Kako da ne? Ja, vidjet ćeš. A ovdje imaju kamere i tačno se vidi ko ukrade, gde baci i šta kome radi. To se vidi. To se vidi. Ja nisam rekao direktno da si ti. Nije mene narod. Nije mene, nisam ja narod razočarala da je narod video da sam ja uzela pile vama. Seremban se na pile, razumeš? Nego su tebe osudili što lažeš. Eto tako. Ne, to nema veze sa tim. I to nema priča. Ajde, upi. A reci da to ima veze sa pile. Jedna od najvećih komentara koji postoje da ne postojiš, da samo pričaš o ocu, da si došao ovdje da pereš svog oca koji je kao pokazao se kao loš u realitiju. Ja to ne kažem, Milane, to je... Kako je kažu, to veze nemoj, ima? Molim te, to je isto kad bi ja išao... Moje reči, molim te, nemojte uzimati da ja... Samo malo sam da... Šta sam ne znam? Da mogu da te priču, to je njihova lična priča. Čekaj, ti mogu, ti mogu da posumnješ da sam ja... Ja bez dokaza nikog ništa, govori mi ni znači ništa... Pa odakle da provučete mene? Ja te nisam ni pitao, ja te nisam ni provučao. Ja bi došao da tražim, a meni ne treba... Milane, ako se narod razočarao što čovjek neće da se svađa, što se ponaša kulturno, normalno, ne ulazi moj slup sa Zoricom.
Dobro, viš da ume da se sad. Što je došlo kao navodno da, pa šta će da priča loše o svom ocu, ne razume. Dobro, ali šta će da ćuti na ove reči? Ne, to da, ne pričamo sukobu njega i Zorice. Dobro, ređe oca. Evo, ovi svi za drugari. Prvo, čovjek najmanje priča o Milošu. Mi te kako pričamo neke druge stvari. Neću da pričamo o Bojaniću, ne zanima me, Miloš. A što nisi, ako imaš muda, rekao sumnjam na Uroša? Ja sam rekao da si ustala ti i Uroš prvi. Pa ja svako jutro biću ja i Uroš ustajemo prvi. Šta kažeš, Miljana? Skuvam kafu i odem tamo. Slušaj, pa mi pričamo ovdje 24 časa o drugima. Nisam rekao da sam siguran, neka ti kaže čovjek. Nije rekao da je siguran. Nisam rekao da sam siguran. Nemoj ti da mi stavljaš reči u usta, bre. Nemoj mene, rekao Mikiju na tebe. Nemoj da pravite nešto što nije, pa sad... Ali Milane... Miki, da to nije bilo, ja ne bi vas odao. Ali čekaj, stani. Bilo uživo. Stani, evo ja sad pitam taj narod. Ovdje postoje ljudi koji su imali lažne veze. Tiše, mi pričamo sad o njima dvoma. Evo, bljuvotine teške. Ako je ovaj čovjek razočarenje, koji se svima dobar, nije ružnu reč ništa uradio. Hoće to što kažeš... čuti, što ne govori svoje mišljenje, znači da je pametan, ne da se uvlači ovaj naš mulj, hoće gdje mi plivamo 100 godina. Ne vidim što ih je razočarao ovaj čovjek. A što je došao? Pa evo došao, zajebo se, ne mora. Pa zato što je pička i čutio će mu da bude sa svima dobro, a onda se na Zoricu zakači. Za jebeno pile. Ne pričamo o tome, ali generalno, ovo je čovjek za mojih 12 realitija, koji meni najviše legao. I po priči, i po svemu, i po stavovima. Ne brani njega. Ma do sutra ga brani, bre. I po stavovima, i što ne da se meša, nemoguće od Volko bljuvotina ovdje, šta sam se nagledao za dve nedelje, da ih je on najviše razočarao. A što menjaš temu? Što menjaš temu? Konkretno se radi, ja tebe pitam. Ne, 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 ja nisam rekao da si ti. Ovo je ja meni... samo pričam, nemoguće da ovaj čovjek izglasan zbog toga što je poslovno da je meni... Zorica i Uroš dugali pile, da je čovjek razočarenje zbog toga. Ali je Uroš što laže, zato što laže. Pa zašto laže. Te upere, Miloš? Ko ti je rekao da je zato? Ali zbog čega? Evo, ja volim da znam da se ja ne družim više s njim, onda sam ja glup. Evo, kažu gledalci. Sad čekajte malo, zar nisi rekao... ona što mrzi mene i tebe. Tako je. A on... ne, Miki je rekao... Ne, to je druga priča. To je druga ovo priča. Ovo se slušao, nisam to pre nego. Ovo uživo bilo. Ovo je bilo sa Ivanom. Kristijane, ali ja samo govorim, okej. Okay. Neke Mikica tu pogrešio bez dokaza ikog da optuži. Nemoguće je da posle volko bljuvotina na koje možda bljujemo, dobro, da je čovjek najveće razočarenje. Zbog čega? Volio bi ja da saznam zašto je on razočarenje, da se ja udaljim od njega. Čekaj. Možda si ti stvarno, možda ja ne vidim dobro. Ali ne zbog pileta, Mikica. Možda zbog čega? Pa evo nek mi neko objasni taj narod što je ovaj čovjek. Ja nisam boljeg druga imao za 12 realitija da tako brzo se s nekim skontam i stavove. Sad mi treba da ti dam odgovor koji sam znaš. Znam, ali ne razumem te gledaoce. Pa možda su oni... Nek mi on priča o Milošu, ne to on priča. Pa možda je on bacio pile. Mi pričamo o nekim desetim temama. Kaže Kristi, možda je on bacio pile. Možda je on bacio pile. Da, e onda bi, ovaj, onda bi se ti porazio. E onda, ja, onda ja ne bi stvarno pričao. Ne bi se oselio. Nisam ja gledao, sam otku znam. Ne. Pa kaže ti lijepo čovjek, nije on gledala, ne gleda. Možemo da sumljamo i da je gledala. Ali ne moguće, Kristina, da ja toliko lošu procenu imam. Imam godina koliko imam, realitija koliko imam, da ja loše procenim. Ja, Miki. Nemoguće. Miki. Nemoj, ja garantujem da ovo je jedan od najboljih ljudi ovdje u kući. Znači, ti ko je posto zaštićen svedok? Ali, Kristijane, ljudi ja garantujem da je Mikica Bojanić jedan od najboljih ljudi ovdje. Ništa, e sad, pa samo kako narod misli, zabole me kurac za narod, ja imam svoju procenu dok se ne uverim u drugačije. Rodo, brat, brata, brate, za 7 godina ono što sam ja video za ovo vreme... Četvoro dece mu ostavi, on ne može da ima djecu. Ali on nije taj. Ovaj čovjek ne misli nikom loše, verujte. Ja nisam ni znao gde je pile, brate, nema govora. Dobro, ja ti kažem... A znao si da kažeš da sam pretpostavka da je možda ukrala ona ili Uroš. Ja kažem da sam indirektno rekao, pa imam pravo na to. Nisam te ubeo nožem, pa se tega. Pa ja, velika je razlika. Pa naravno da zna. Jako ružno što spominješ i blatiš. Čekajte, ljudi! Da mogu Milena da kažem. Samo izvoli. Da, jako je ružno. Nisam, od kako sam ušao. Pa nema ružno od ovoga, bre. O čemu pričaš ti, bre? Nemoj da mi stavljaš reči u usta. Pa meni je po časti, jesi rekao. Evo ti reci pa ću ja, ajde.
Ti se nosiš u tri lepe pičke materine i nemoj više da mi se obraćaš. Puši kurac i ti i svi. Razumeš tvoji? I oni koji sumnjaju. Meni je ispod časti da ja više pričam. Nemoj da glumiš ovde majmuna i nemoj da glumiš ovde sa svima dobar. Nemoj da mi se više posle ovoga obraćaš. Pa što si ti da tebe ne može niko da dira? Treba da mi se... Može da me svi diraju. Ma svi mogu da ma koja deca bre. Ja sam ovde 7 godina prijatelju i 10. A šta znači što si 7 godina? Znači ja ne smem da kažem da posudim da si uzrat bile. Niko mi je rekao da je... A šta znači što si 7 godina? A šta znači što si 7 godina? A šta sad treba da radi o mišlju? Nikom ništa nisam ukrao. A ja nisam tebe direktno sudio. Imam pravo da posumnjam. Kako nisi? A čekaj, ja nemam dokaz ni da je Marina... Čovek ne laže. Milane, sam ja direktno nju osudio. Rekao si ona koja ne voli ni mene. Ali čekaj, sam direktno rekao Zorica. Otkud ti znaš da ja ne volim Mikija? Majmune, jedan majmunski, bre, jebem te usta. Pa vrš u pičku. Zorica ne bi ukrala ni jaje, a kamoli da ovo... A sad što se tiče ovo, privedili smo. Zorica je htjela njega samo da... Sa tom kineskom trenerkom idi dole, sedi, buđaj i jedi govna i izmišljaj, jer si loš čovek, loš si građan, kraj. Ajde. Ćao. Idi zapali cigaru, odmori se. Iz moje prakse, gledajući. Baba Kurana, ajde tamo. Idi popuši, kura. Baba Kurana. Baba Kurana. Jesam Baba Kurana. Baba Kurana. A šta si ti? Nemoj da spominješ familije, jer ne voliš niti da ti se spominje familije. Prekinite dole. Ja sam ti spomenula Mikija. Evo Zvezdana, evo Miljana, evo Mikija. Šta? I šta oni? Nijednom nisam pomenuo ni jednog mog člana familije. Bez obzira šta radili. Pa koja je spomenula? Šta sam ja spomenula? Ti si malo pre rekla da su svi iz njega si stavila. Pa Bane Miloša. Najbolje od svih vas. Pa malo, danas najbolje si rekla, Bane. Ali da, juče si rekla a da sam ja. A što je Baba Kurana? Bane baba je najbolje. Baba Kurana zato što vidi kako se ponaša. Šta će a, to kako, a šta znači što to Baba Kurana? Šta volim pa bolje, kurac? Zato, ne, ne. Šta volim kurac? Pa volim kurac, naravno. To je tvoj problem. Pa šta, pa moj problem. Voliš ti pičku. Pa ne ide ti malo sa godinama. Ne ide ti malo. Ne ide mi s godinama. Ne ide ti malo da se dečko... A tebi ide... Pa evo ja ću opet. Ne ide da mu se najdeš sa guzojima, mu se nabijaš. Evo opet, evo opet. Sviđa mi si šta hoćeš. Ne ide da mu se... Možda mi ljudi! Ma nemoj ti meni da pričaš šta ne ide. Nije u skladu s tvojim godinama, Zoko. Ama šta tebe briga šta ne ide s mojim godinama i nemoj da me zokaš jer si govno. Jesi govno. Evo ti si ukrao pile. Evo narod te voli. Priznajem. Evo narod te voli. Ne voli te, nikad te neće voleti, niti te voleo. Ja sam došao da me narod zavoli. Ma ajde bre, puši kurac bre, majmunčine. Sad čekaj, evo javila se Aleksandra. Izvoli Aleksandra. Aleksandra, šta misliš, da li je zato što su očekivali od njega više gledaoci? Ajde čujemo.